Kao što ste mogli da čujete u najavi, meni se pridružio profesor dr. Dejan Miletić, predsjednik Centra za proučavanje globalizacije. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste, gospodine Miletiću? Hvala, ne osjećam se loše. Mislim da nemamo razloga za specijalnu brigu i za neku nervozu i za proleće pred nama, tako da bolje vreme će doći. Svakako. Šta mislite, kako se danas osjećaju građani Srbije? Evo, ovo je ovako jedno pitanje koje nije toliko stručno, ali... Da, pa dosta je burno. Ja priznajem da sam malo iznenađen energijom i emocijama, po društvenim mrežama pre svega. To je jedan indikator koji je lako ispratiti i odmah se prepoznaje da je u pitanju ipak s jedne strane veliko razočarenje, a s druge strane ne ni preveliko oduševljenje, ja bih rekao. Čini mi se da se to i očekivalo kod ovih koji su verovali u sada već novog predsjednika Vučića. Da, evo kada govorimo o ovim izborima, kako se oni vama čine od same kampanje, od kampanje koja je trajala, koliko je trajala, pa sve do jučerašnjeg dana kada su ljudi izašli na glasanje, obzirom na to da je do sada, da je ovoga puta najmanja izlaznost bila u procentima. Da, da, pa s jedne strane imali smo najkraću kampanju, znači ona je gotovo mjesec dana, imali smo... gospodina Jeremića koji je krenuo prvi s kampanjom, pre nego što je on i ozvaničena i tako dalje, ali nezavisno od toga to je jedna od najkraćih i verovatno najkraća u srpskoj modernoj istoriji, u novijoj istoriji parlamentarizma. S druge strane, jasno je da gotovo polovina Srbije nije prepoznala sebe u ovim izborima ili je oćutala čekajući drugu priliku da se izjasni šta misli o kandidatima, odnosno o budućnosti Srbije. Da, koliko je to pametno da nešto odćutimo, da ne damo čak ni taj možda nevažeći glas ili prosto da se pojavimo i da opet damo neko svoje mišljenje upravo time, pa makar glas bio i nevažeći. Da li savjetujete ljudima, evo sada je možda već kasno, ali u nekom narednom periodu, da opet izađu i da čak i ako im se ne dopada niko od kandidata, izraze svoju volju, jer će time zapravo poboljšati svoju budućnost, a ne time što sede kod kuće i ćute? Jedna od glavnih tekovina demokratije je zaista izaći na izbore i dati svoj glas. I to je nekako jedno naše stečeno pravo koje ne treba lako se odreći takvog jednog prava. Ali, znate, i ćutanje je odgovor. Ja ne mogu da kažem da osuđujem ljude koji sagledavaju političku realnost Srbije, onda prepozna da u stvari nema nekoga za koga bi srcem glasao, a s druge strane... osjeća da nije možda dovoljno ni upoznat sa problemom i onda mu u toj konfuziji neko kaže zašto bih se ogrešio na kraju krajeva. Znate, ima i tog pristupa sad. Jasno. Tako da mislim da to je legitimno i ne izaći, ali govori dosta o našem političkom ambijentu. Šta govori? Pa govori da naši ljudi ne prepoznaju naše političare koje mi u kontinuitetu imamo, ne prepoznaju ih kao rešenja. Ne prepoznaju ih kao deo budućnosti njihove. Znate, to je posebno ova konfuzija sada i s ovim kandidatom koji je Beli ili kako već, ili Luka Maksimović i tako dalje, gde listom studenti su podržali kandidata koji je u stvari jedna parodija na demokratiju, parodija na izbore, parodija na sistem koji postoji u Srbiji na neki način. I to govori da oni ne prepoznaju sebe u aktuelnim političarima, u većim delom. Znate, ovog puta čini mi se da to je vrlo indikativno i Beograd imao pojačanu izlaznost u odnosu na precentralnu Srbiju ili ako hoćete jugoistočnu Srbiju koja je uvek baš ono ozbiljno doživljavala izbore. Sad su se oni ućutali. A Beograd i studenti u stvari su izlaskom svojim dali doprinos čoveku koji nema veze s politikom, koji je tu pokazao svima nama da u stvari je u stvari eto jedna, kako da vam kažem, teško je naći pravu reč, jer je to nekako poražavajuće za mene, ne zato što je nesimpatičan taj gospodin Maksimović, naprotiv, vrlo simpatičan dečko iz Mladenovca i sa akcentom interesantnim, sa pogledom na život koji je onako malo nadrealističan i tako, sa jednom finom notom humora, ali kakva su to rešenja? O čemu se radi? Kako mi vidimo? Zamislite da takav čovjek dođe, recimo, do neke bilo koje funkcije i šta sa time?
Šta ćemo da se... Pa šta vam govori da njegovih 9,44%? Moramo ozbiljno da se zamislimo nad budućnošću Srbije. I moramo ozbiljno da vidimo, mora da kreiramo jedan ambijent politički koji će biti mnogo zreliji. Vrlo je važno da pozicija ima jaku opoziciju. Vrlo je važno da... Ali to se ne dešava već godinama. Apsolutno. Svako ko dođe na vlast, on pre svega gleda kako da onesposobi onaj drugi deo. U ovoj situaciji ja razumem vlast. Zašto to kažem? Zato što je jedan ozbiljan ekonomski program u toku i dosta je odricanja. Mi smo sada došli do trenutka kada mi trebamo da, kao građani Srbije, da naplatimo to što smo se u nekom periodu smirili, trpeli, odricali i tako dalje. Sada je vreme da osetimo boljitak. Zato je Srbija uglavnom ćutala, jer vi u centralnoj Srbiji nemate konkretnog boljitka za građane. Oni ne žive bolje. Znate? I u tom kontekstu oni kažu, a da li su mi ovi drugi rešenje? Pa nisu. Znate, to i jeste suština. Mi nemamo odgovore, predsjednik Vučić je sada dobio ozbiljan legitimitet i veliku odgovornost. Znate, to je, kako da vam kažem, demokratija ume da bude i varljiva. Znate, kad delo je da ste najjači, ukoliko svo to poverenje koje vam je dato ne uspete da uzvratite svojim građanima, vi možete da platite jednu ozbiljnu cenu, istorijsku, političku, kako hoćete. Da, gospodine Miletić, koliko su građani Srbije zapravo svesni ingerencija koju ima predsjednik jedne države? Da li oni znaju na šta predsjednik može da utiče, na šta ne može da utiče, na koga može da utiče, a na koga ne? Mislim da to nije slučaj, da ljudi nisu dovoljno upoznati, ali i da jesu, ne vidim da je to problem. Znate, ovdje se radi da glasate za pojedince, za konkretnog čoveka kome ljudi daju svoje poverenje i podršku. I to je dosta jače čak i nego parlamentarni izbor. I zato su se toliko te turbulencije dešavale, jer ako bi građani podržali nekog drugog, automatski sva vlada, svi oni, to znači da iza toga ne stoji Srbija. Ovog puta gospodin Vučić, koji je aktualni premijer još uvek, je dobio sad ozbiljan legitimitet da preduzme sljedeće korake. I ja očekujem da, u tom kontekstu i ne vidim to kao nešto ni loše, ni dobro. Prosto vidim kao jedan stabilizujući faktor trenutno, jer da se drugače desilo, mi bismo ubrzo imali parlamentarni izbori. Ti parlamentarni izbori bi opet tenzije koje kakve, jer verovatno gospodin Vučić ne bi otišao sa premijerskog mesta, bio bi pritisak opozicije koja bi bila na krilima i tako da je sad da ne razrađujemo sve te segmente scenarija u kojem on ne bi, jer to je daleko od realnosti, pokazalo se na izborima, ali hoću da kažem, dosta je napora uloženo, znate, da prosto gospodin Vučić održi celu priču, tu su u pitanju znači te ekonomske reforme, tu je u pitanju spoljna politika koja mislim da je dosta zrela. Ne sećam se da je Srbija imala bolju spoljnopolitičku situaciju nego što je sada trenutno ima. Treba priznati sve ono što je dobro. I to je ono što mi se čini u našem političkom životu kao da ne postoji. Znači, ono što je dobro treba podržati i treba javno to reći. Na šta mislite konkretno? Pa konkretno na spoljnu politiku Srbije, na ekonomske reforme koje polako daju rezultate i koje će, nadam se, građani već u ovoj godini osjetiti. A u idućoj bi morali, jer ako se to ne desi, sve druge priče padaju u vodu. Evo da sada govorim u ime građana. Oni su rekli da su boljitak očekivali pre dve godine, pa se nije dogodio, pa pre godinu dana, pa se nije dogodio. I tako dalje. Negde se čini da se taj boljitak sve odlaže iz godine u godinu. I da evo i vi sami kažete, očekujemo boljitak do kraja godine, a sledeće godine, dakle 2018. treba da ga osetimo. Pa da li će se možda desiti da se 2018. godine ponovi ista priča, da govorimo 2018. krajem 2018. biće bolje, a 2019. mora da nam bude bolje. Apsolutno je, ta zabrinutost vaša i ta vaša konstatacija je vrlo utemeljena. Da. I ona stoji. Ali ja kao ekonomista koji pratim šta se dešavalo i šta je, kakva je sada situacija, ne primećem pogoršanja. Znači, apsolutno stojim na stanovištu da su napravljeni ozbiljni pomaci. Znate, jedan stabilan ekonomski ambijent je kreiran. Da li je to idealno? Daleko od toga.
ali mi imamo preduslove da investitori sada već znaju sa čime se suočavaju, znaju šta je to sa čime treba da se nose u našem ekonomskom ambijentu. I mi imamo sve više investitora, mi imamo, Beograd se na kraju krajeva sve više i gradi i mi ne možemo da zatvorimo oči pred tim činjenicama. A šta je sa ostatkom Srbije? Koja je odćutala? Ostatak Srbije očigledno ne smatra da je dobio deo kolača koji zaslužuje. Da li s pravom ili ne? Ja verujem s pravom. Ja nikad, ne možemo mi osuđivati naš narod, ne možete da očekujete od gospodina Jankovića, koji je on meni privatno vrlo simpatičan, ali koji je jedan birokratski kandidat, koji možda u krugu dvojke bi mogao da pobedi, i to je pitanje. Znate, ipak čovjek koji se nije spremao za politički život, celog život je posvetio jednom administrativnom radu. Dobro, ali svakako Demokratska stranka i tekako je ovim rezultatom dokazala da je napravila veliki skok. Demokratska stranka nije izgubila. Ona nije izgubila, ali ja mislim da već sledećem iteraciji, sledeće dešavanje će pokazati da možda i nije dobila, zato što gospodin Janković se već sprema da formira partiju, verujući da je on sad neki odgovor za Srbiju, a ja odmah potvrđam i rekao bih i njemu da je tu, da je bolje da to ne radi. Ili da uđe u okvir Demokratske stranke ili da prosto se bavi i dalje nekim ekspertskim ili nekim zastupničkim stavom, jer on je rešenje definitivno. S druge strane imamo gospodina Jeremića, koji je toliko uložio u kampanju, koji je toliko uložio napora da se nametne kao protiv kandidat gospodinu Vučiću, a pogledajte kako je prošao. On je, znači, prosto onaj... Neka nam Luka bude parametar za sve, hajmo ovako. Pa, u redu, ali, znate, to je poseban, to je fenomen. Znate, to ne može, ako bi sad neko na tome gradio neku priču na Luki, to je tek promašaj. Znači, on se nadam i on da će pravilno razumeti situaciju. To je jedan istorijski trenutak kada je on se pojavio i popunio prazninu koja nije, onih mladih ljudi koji ne vide šta bi radili, koga podržati. Znate, dosta je mediokriteta u politici. I kad mlad čovjek kao sposoban proba da nešto učini, ti mediokriteti ga odmah stave po stranu. I on izgubi odjednom inicijativu i poverenje i tako dalje. Da, ali ne možemo svakako zanemariti 9,44% njegovih osvojenih glasova. Vuk Jeremić, evo rekli smo 5,64%. I dr. Vojislav Šešelj, da li je za vas iznenađenje ili nešto što se moglo očekivati? Dr. Vojislav Šešelj je bolestan čovjek i to se vidi. On ima definitivno ta energija s kojom je on nastupao i kako je on to sve, celu kampanju vodio, je polovina njegove kampanje od pre. Hoću da kažem, nije iznenađenje i on je nekako više u defanzivi, on je neko ko je više štitio Vučiću leđa, ja bih tako rekao, jer tu imate čitav niz kandidata koji su deklarisani proruski kandidati, koji svi zajedno nisu skupili 10% na čelu sa gospodinom Šešeljem, koji su otvoreno, Srbija treba da je, ne znam, gubernija Rusije, ne znam ovo, ne znam ono i tako da. Zato su Rusi tekako čestitali gospodinu Aleksandru Vučiću. A da sve bude, zato su oni taj paradoks, zato su oni taj krah na neki način i doživeli, jer pucajući se u grudi kao ruski ljudi, ispalo je da gospodin Vučić ima podršku gospodina Putina sve vreme. Da. Moram da vas pitam još jedno pitanje za sam kraj vezano za doktora Vojislava Šešelja. Komentari koje sam ja čula sinoć nakon objavljivanja prvih rezultata bili su da je gospodin Šešelj, kako zna, napadao gospodina Aleksandra Vučića da bi možda osvojio i mnogo, mnogo više glasova. Da li se slažete sa tim? Da li je i njegovo ćutanje možda doprinelo ovakvom rezultatu? Mislim da je gospodin Šešelj dosta učinio, ako je išta učinio dobro, da se razumijem. Ja nisam podržavac te njegove politike i nije mi simpatičan, mi je kao borac za neku srpsku stvar u smislu u Hagu ili ne znam, ta njegova energija, ta njegova lucidnost neka, njegova istrajnost, borbenost, neuništivost, ajde tako da kažem, više na ljudskom planu. Dobro. Njegova politika je za mene katastrofa za Srbiju. Znači, ne daj Bože da je ikada imao prilike da preuzme kompletnu vlast. Ja mislim, možda bismo mi imali manje korupcije, možda bi bila neka oštrija disciplina, uslovno rečeno, ali ja mislim da bismo mi jedno
300 godina unazad, ja sad malo preterujem, ali mislim da bi unazadio naše šanse za budućnost. A niste mi odgovarali samo na pitanje, da li bi gospodin Vojislav Šešelj bolje prošao na ovim izborima da je napadao gospodina Vučića konkretnim argumentima? Naravno, on je mogao da vrlo oštro napada Vučića i tu bi jedan deo SNS-ovih nezadovoljnih kandidata sigurno glasao za njega i čini mi se da tu možda bi taj unutrašnjost Srbije reagovala ozbiljnije i tako da bome. Hvala vam gospodine Milisiću što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd i mislim da smo na jedan lep, pre svega kulturan način negde prokomentarisali sve ono što se juče dešavalo, pa vidjet ćemo se krajem 2018. Verujem i pre, pa da vidimo da li se dogodio taj boljitak. Molim, ali samo hoću da podvučem jednu stvar. Izvolite. Vrlo je važno da naši građani shvate da jedni izbori nisu odgovori na budućnost. Idu sledeći. Mora mnogo angažmana, mnogo rada, mnogo istrajnosti, ozbiljnog preuzimanja, ozbiljne odgovornosti da bi se stvarali uslovi za promjene. Nema preko noći, nema instant rešenja. Znači, mislim da Srbija nije na lošem putu, ali da može da bude na mnogo boljem i tu će zavisiti od naše mladosti. Da li će ona prepoznati sebe u ovoj Srbiji, odnosno u nekoj budućoj Srbiji? Hvala vam. Da, jedna lasta ne čini proleće. Hvala vama mnogo na izdvojenom vremenu.